U ovonedeljnoj ulozi modnih sudija našli su se Ana Bekuta i urednik časopisa Skandal Ivan Vuković. Novinar britkog jezika i pevačica iskreno su i bez imalo stezanja ocenili modne pogotke i promašaje poznatih. Prva na udaru našla se Dara Bubamara, čije su uzrečice iz telenovela i da realitija izgleda opšte poznate. O, puno košta, Dara. Ko, Dara? Da košta. Ali ona voli da nervira neke koleginice i zato to tako radi. Ja je potpuno razumem. Znaš, ona kaže da njihovi divljaci trče. Da. Sutak se Jelena, Jelena. Budući da su zajedno u žiriju Zvezda Granda, a da se o njenom odnosu sa Jelenom Krleušom spekulisalo u medijima, pitali smo se kako će Bekuta oceniti mlađu koleginicu. Ovo Jeleni stoji izvanredno. Izvanredno. Bravo, Jecu. Znači, super, i kosa je dobra. Sve. Iako je ekstenzija, ona je to upakovala, to izgleda savršeno. Animal Print i Seka Aleksić u njemu, Ani su otvorili nove vidike. U ovoj zadnjici, kad je to onako lepo zaobljeno, to lepo znači. Izgleda. Vidiš muška, pa čekaj, Ana, pa zar misliš da je Mrku kod tebe osvojila samo tvoja harizma? To si upravo, to si upravo, apsolutno se slažeš. Budući da je nedavno proslavljeno dve decenije postojanja grupe Models, pitali smo žiri kojim posle 20 godina od nekadašnjih članica najbolje izgleda. Ivan i Stamenković Cindy izmakla je titula najlepše u posljednjem trenutku. Da, ona je meni su... Sačuvala liniju i bolje yes. Da za svih modelcice koje su trenutno. Sem jedne. Ne, ne, ali trenutno, ne, u sadašnje trenutno. Sem Sandra. Uoči koncerta u areni za Željka Joksimovića imali su i pokoji savet, a kadrovi muzičara koji se vozi na motoru, za naš modni žiri bili su svojevrsna ekskluziva. Ali je nakupovao dobru opremu. Jeste, i dobru opremu, motor i sve. I motor, i kaciga, sve je dobro vozi, strava. Opisi, nadam motor. Se da u ovom neće izaći na koncert. To je više priliči Aci Lukasu. Daj dođi, javi mi se. I dok tabloidi nagađaju da li se Jasna Milenković Jami podvrgla estetskim korekcijama, Ana i Ivan imaju drugo objašnjenje. Mislim da se ona ugojila, nije I to otečeno. Rekla da, ona rekla da je Barbika malo Mislim da se popunjena. Ona ugojila, da. Jeste, da je malo popunjena. Par kilograma, ali to nije strašno. Globetrotterki Marijani Mateus poručili su da se ugleda na dizajnerku Milinu Džinović. Što meni se samo kod Marijane ne sviđa, mene nešto je tanka kosa, mora da su je privatni avioni odubali. Pa šta odubali. Će, pa ne vredi. Odubali kosa. Takva joj je kosa, šta da radi žena? Baremo da ne sviđa, neko će mnogo pored motora pa bolje, avioni. Ja više volim takvu tanku kosu, kad je uredna, čista, nego neku ekstenziju kao bez veze. Moje duće haljene. Ženi sa najdužim nogama na estradi, Snežani Babić, uputili su komplimente i priznali da ih podseća na 90. Ona se ne menja. Znači, ona živi u svojim 90. I tu se odlično osjeća i ne treba je dirati, bre, uopšte. Apsolutno. Neka je. Odlično je. Mislim, ona super. Je u tom vremenu gde je ostala, tako tu je sve super. Ne? Bravo s neki, bravo s neki. Dosta na sebi. Ni, tako znači, je. Nju ne može ni tenk da pomeni. Ne treba. Nikome Zajednički izlazak Vesne Zmijanac i njene ćerke Nikolije takođe ih je oduševio. Ali je ovog puta pohvale za dobar izgled dobila mama Vesna. Za meni je Vesna bolje da ima svoje ćerke, znači ne znam kako to da shvatite. I to je problem jakih majki, popularnih majki. Svaka čast Nikoli na hrabrosti da krene ovim stopama. To je istina, treba. A ne biti u senci. Tako je, a ne biti u majčinoj senci.